Direktore, da li se nešto čini po pitanju da se zaposli nov kadar u bolnici, s obzirom da smo svesni činjeničnog stanja u bolnici, nedostaje kadar i kada su u pitanju sestre i kada su u pitanju lekari, specijalisti pogotovo, doći ćemo do trenutka kada iz određenih oblasti nećemo imati stručnjake. Da li se nešto promenilo u odnosu na našu poslednju priču o tome i da li ministarstvo čini neke napore da se malo poboljša situacija po tom pitanju? Ministarstvo čini napore, mi smo sada u ovoj raspodeli, da tako kažem, dobili saglasnost da možemo da primimo 3 lekara, da možemo da primimo 6 medicinskih sestara i jednog višeg fizioterapeuta. Znači, ovog puta smo dobili najviše. Mi smo u principu dobili po 2-3 radna mesta, ovog puta smo dobili 10. Mi smo jako zadovoljni tim i možemo da zahvalimo ministarstvu i su nam obećali da će nas sagledati, imajući u vidu da smo mi jedna od retkih bolnica u Srbiji, ako ne jedina, koja nema neugovorene radnike, koja ne pravi probleme nikakve u ministarstvu zdravlja u tom pogledu, i da smo jedna od retkih bolnica gde je odnos nemedicinskog i medicinskog 22,8, što je ispod republičkog nivoa. Na taj način mi smo uspeli da ubedimo ministarstvo da nam da nova radna mesta. Nadam se da ćemo takvu tendenciju nastaviti sledeće godine i da ćemo tu situaciju koja trenutno postoji, da imamo jedno 15-ak lekara i jedno 25 sestara manje nego što bi trebalo da bude po kadrovskom planu, u nekom narednom periodu da rešimo i da taj problem prevaziđemo. Trenutno kadrovski plan opšte bolnice Pirot je zadnji put donesen 2013. godine i od tada nije menjen. Biološki odliv radnika je značajan i nije zanavljen u onoj količini koliko je ljudi otišlo. Tako da to stvara te neke trenutne probleme, ali čeka se nova odluka vlade koji će biti maksimum ljudi u javnim preduzećima. Na osnovu toga i na osnovu grupe informacija koje budemo dobili iz Ministarstva zdravlja, mi ćemo blagovremeno da se snalazimo i uklapamo sa tim. Mi smo ove godine upisali 11 specijalizacije, znači iz opšte bolnice Pirot 11 lekara upisalo specijalizaciju i jedna doktorka upisala subspecijalizaciju. U planu je sledeće godine da svi lekari koji dobiju stalni radni odnos dobiju i specijalizacije u zavisnosti od potrebe službi i da sledeće godine intenziviramo edukaciju na subspecijalističkom nivou. Znači, planiramo da sledeće godine dobijemo subspecijalistu kardiologije, gastroenterologije, nefrologije i neonatologije. Dakle, idemo na bolje i mi vam želimo puno uspeha u radu. Da li imamo još nešto da najavimo slušalcima i posetiocima portala kada je uopšte rada opšte bolnice do kraja godine u pitanju ili nešto za narednu godinu? Pa, želja nam je da u toku sledeće godine, s obzirom da smo liste čekanja ukinuli, želja nam je da u toku sledeće godine ukinemo i liste zakazivanja. To je ono što je prva stvar. Pripreme za realizaciju te želje su krenule. Napravljena je nova organizacija rada, gde se maksimalan broj izvršioca koncentriše u prepodnevnim satima, kad je najveći obim poslova, i gde se čak u nekim službama planiramo da uvedemo u ambulanti i u popodnevnim satima, da bi ljudi što pre bili pregledani i što pre postavljene dijagnostičke procedure koje su neophodne za njihovu dalji tretman. I sledeća godina biće posvećena našim pacijentima. Počeli smo već ove godine da radimo na poboljšanju uslova pacijenata. Znači, opšta bolnica Pirot je u protekli 2 godine za oko 100 miliona dinara nabavila opremu. Smanjila dug za 25 miliona, finansijski smo stabilni, državna revizorska institucija nam je u postrevizionom izveštaju napisala da radimo u skladu sa zakonom, nije bilo nikakvih primedbi, bilo je par sugestija koje su otklonjene u toku kontrole, sada već nemamo nikakvih problema. Doneli smo veliki broj pravilnika, doneli smo veliki broj procedura, a sve u cilju bolje organizacije i bržeg zbrinjavanja pacijenata. Ukoliko sledeće godine budemo popravile uslove smeštaja pacijenata i budemo ukinuli liste čekanja, ja bih bio prezadovoljan i presrećan.